Njam, njam, njam. Mnogo ti hvala, drugaru. O? Ko zove ovako rano ujutro? Dobro jutro, čika Monin. Drugarice, šta ima? Sećaš li se kad sam ti pozajmila metlu da ju pretvoriš u vatrogasnu metlu? Pa evo je. To je ona. Morat ćeš da budeš strpljiv jer je baš golema. Oj, oj, oj. Moram da idem. Ćao! Sačekaj, stani! Oj, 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 vrti mi se! Polako, mala metlo. Vidi! Da vidimo, da vidimo! A, tu je! Moram da namestim sirenu u slučaju opasnosti. Nemoj da bežiš! A, imam te! Pođi sa mnom, mala metlo! U redu, da vidimo kako funkcioniše! U redu, dobro funkcioniše, a sada ćemo da namestimo cev! Evo je metlo! Umorio sam se! Ne! Oj, vrti mi se! Hvala, mala metlo! Da vidim sada funkcioniše li? Odlično funkcioniše! Idem sada da se obučem! Da vidimo, da vidimo! Pa, mislim da ovo ovako ne treba! Sada je odlično! Kako dobro izgledam! Da probamo merdevine! Da započnemo! Dobro funkcioniše! Što sada nije u redu? O ne, zapelo je! Samo mali udarac i dobro je! Upamo! Čupamo! Šta ću sada da uradim? Svemirska vatrogasna postaja vama na usluzi! Stvarno?